Male priče. Srećna kornjača i mrzovoljna kraba. Svaki dan u dubokom plavom okeanu jedna srećna kornjača plivala je pored kamene kućice. Zdravo, krabice! Veselo je zvala. Kraba samo proviri glavicu. Ne maše, ne smeje se, samo je pogleda. Ali kornjači to nije smetalo. Ona se svakog dana smeškala. Vidimo se sutra, mrgude, rekla bi. Ali jednog dana kornjača nije došla. Kraba je čekala i čekala, ali kornjače nije bilo. Sutradan opet ništa. Kraba je virila rano ujutru i ostala napolju do kasno. I dalje ništa. Trećeg dana krava se namrštila jače nego ikad. Ali ovaj put to nije bio onaj njen obični mrzovoljni izraz. Bio je to zabrinut pogled. Kraba je prešla korale i morske trave. Tražila je iza stena i ispod mehurića. I onda ugledala je kornjaču zapetljanu u plastiku. Jao, ne! Povikala je kraba. Pucketala je i seckala svojim jakim klještima. Sec, škjoc, skrc! Kornjača se izvukla i nasmejala. Znala sam da smo prijatelji, mrgude, nežno je rekla. Kraba se zacrvenala, pa se nasmejala. Nedostajala si mi. Niko ne pozdravlja mrzovoljnu krabu, osim tebe. Sada, svakog dana, srećna kornjača pliva svojom stazom. A pogodi šta? Mrzovoljna kraba joj maše. Čak i mrzovoljnima trebaju prijatelji, pogotovo oni sa velikim srcem.